Šarmen. Zdravo. Pratioci portala Pinkeras na Instagramu imali su prilike ti postane neka pitanja, ću ti pročitati neka koja su se najčešće ponavljala. Kaže, šta misliš Ani Ćurčić? Nemam nikako mišlje, nebitna mi žena totalno. A to sljedeće pitanje, šta misliš o Aleks? Aleks, ja Aleks gotivim, družimo se i sad u spoljašnjem svetu, čujemo se svaki dan. Naravno, sve najlepše, jednostavno naše prijateljstvo se produžilo i izvan zadruge. Kaže, pitanje je gdje su je brat i mačak? To je uvijek tako pitanje. Brat mi je dalje u Somboru, s kojim naravno i dalje ne razgovaram, a mačak je kod jedne žene koja ga čuva dok ne nađem sebi stan. Kaže, da li si ozdravila i veliki pozdrav za tebe? Hvala puno. Ozdravila jesam, ali i dalje imam neke terapije koje treba da se popune, naravno, ali sve su pregledi na mjestu još uvijek. Kaže, šta je sa tom devojkom, kada će shvatiti da niko iz zadruge nije prijatelj? Pa to oni valjda misli, imaju pravo na to mišljenje i ja generalno mislim da je to drugačije jer se svima čujem svakodnevno i tu sam za njih kao što su oni za mene kad sam ja imala neki teški trenutak u životu kao moje zdravstveno stanje. Kaže, gornji ili donji dom? Donji dom. Kako mišljenje imaš o sukobu Ane i Aleks? Ane i Aleks? Nisam nešto previše pratila, ali ono što sam ispratila u zadnjoj emisiji Narod pita, jednostavno, ja mislim da ta žena treba da se bavi s nekim drugim stvarima nego da se pravi previše bitna u životu. I evo, kaže za sam kraj, pitanje za moju devojku, da li hoće da se ubrza na mene? Kakvo čiki pitanje. Pa, vidjet ćemo. Znači, da očekuje? Pa ne znam, ja ko je postavio pitanje direktno. Aha. Kad bi postavio, videla username, možda bi odgovorila se da ili ne. Hvala ti, Šarmen. Ništa.